Veliki pozdrav svima koji prate Triangle, nalazimo se u Somboru gde je završen SBC 38. Sa mnom je pobednik su naslovne borbe večevi, Stevan Jarić. Čestno Stevan na pobedi, definitivno borba večevi tebe i Jovana Leke. Da. Kako si zadovoljan mečom? Pa, zadovoljan sam. Pobedio sam odlukom, jednoglasnom odlukom sudija. Možda je to bilo, moglo biti ubedljivije, nekim prekidom, da sam bio malo aktivniji. Ali sve u svemu zadovoljan sam. Upisao sam treću pobedu, idemo dalje i to je to. Eto, rekao si sam, treća pobeda za redom, ti dolaziš iz Rvanja, eto, relativno si nov u MMA-u, eto, brzo si stigao, za relativno kratko vreme si stigao do svoje treće pobede. Kako si zadovoljen celokupnom karijerom? Pa zadovoljen sam, napredujem. Ovaj, za nekih 14 meseci ja treniram. Napredao sam dosta i u Rvanju i u greplingu, u stojici, posebno sam na treningu mnogo bolje radim, još nisam oslobodio u ringu to da pokažem, ali na treningu radim dosta dobro i ja mislim da će to vremenom doći da ću stojku raditi na tako visokom nivou kao što je rvanje grappling, mogu da kažem da radim rvanje grappling na baš visokom nivou i to je to. Ovaj mali novosadski derbi, eto, pripao tebi Jovan Leka iz Novog Sada. Imali ste veliku podršku s tribina i ti, Jovan, koliko ti je to značilo? Značilo mi je dosta, javilo se dosta ljudi koji da će doći, ovaj. Znao sam ovaj da će biti meč težak, mislim, Jovana i znam iz sale, bio on dolazio kod nas malo u Rvačku salu, bio jednom, više se on seća nego ja, on bio tad dete, on sad ima 20 godina, napunio tad ima možda 15, kada su se malo rvali, možda sam ga malo i pocenio, mislim se da će ovo biti možda malo i lakši meč, ali iznenadio me. Pokazuje zube. Da, ima i tvrdoću, i u klinču, i tu je ovaj, lepo diše i u klinču i kad ga skopčam i uglavnom sam ja sam izuzetno telesno snažan, to znaju i ljudi koji samo radili, ali osetim ja odmah čim priđem čoveku da li je on u panici ili nije, ali ovaj momak je bio miran i tu, bio miran, dosta miran. Tako eto, možemo slobodno reći da te iznenadio par puta eto u nekim skremblovima, mene lično jeste. Skremblove, da, to je, radim. Vrhunski radim to, znači to i u tim nekim izmenama rvačim, da li u partijeru, da li gore, tim izmenama sam baš dobar i... Pa, pocenio sam ga, gde sam, tada malo sam odluto i okrenuo me i ovu mountu, svi znaju i moji drugari, kako ja izlazim iz mounta kad zatvorim tu jednu ruku, da to odmah ispucam u mozi i da dođe, ali nisam Jednom sam uspeo, pokušao sam možda 2-3 puta, nisam mogao da ga zbacim, nisam se uspaničio. Pa znao sam, ako se odvede, krenem da udara, da ću izaći. Kako, ali sigurno ću izaći. I dobar je Jovan, moram priznati, mislio sam da... Jesi, odlično. Prava muška, tvrda borba, nema šta, čestam vam jednom i drugom. Oboje ste pobedili u ovom meču, što bi se reklo, i za iskustvo će vam značiti, i oboje ste na početku karijere. Tako da, vrhunski. Ništa tebi, Stevane, čestamo na trećoj pobedi. Nadamo se da ćeš nastaviti ovim tempom. Hvala. I jedva čekamo da vidimo tvoj naredni meč. Vidimo se. Hvala.